Dobroveče. Podsjetit ću vas da je moral nastao u prvobitnoj ljudskoj zajednici. Zapravo nastao je kao potreba da se definišu odnosi među ljudima. Morali ste da razmišljate o svojim potrebama, ali i da negde pokušate da zadovoljite potrebe drugih ljudi. Dakle, najveće vrednosti morala su pravda, istina i dobrota. Gde je danas moral? Se sećate poslednji put kada ga je neko pomenuo? Da li je to deplasirana kategorija? Postoji li još uvek u našem društvu, generalno na planeti Zemlji? Da li se još neko toga seća? Večeras pričamo o tome. Da vidimo prvi profil. Aleksandar Nikolić rođen je 7. februara 1995. u Leskovcu. On je pravoslavni psihoterapeut i socijalni menadžer, pisac, privatni mentor i savjetnik lidera, coaching podrška preduzetnicima i zaposlenima na rukovodećim mestima tokom njihovog profesionalnog usavršavanja. Osnivač je motivacione poezije i autor knjige Pozitivne vibracije, nagrađene sa 10 prvih međunarodnih nagrada. Zvanični je trener i edukator iz oblasti FAIR metode, koje spoji analitičke i kliničke psihologije kao danas najefikasnije psihoterapeutske metode u Americi i Srbiji. Završio edukaciju iz kognitivno-bihevioralne teorije, licencirani je primenjeni psiholog pri Akademiji za modernu i primenjenu psihologiju u Irskoj pod mentorstvom Kaina Ramseya, političkog filozofa i jednog od najuticajnijih modernih psihologa, sociologa i kriminologa u Ujedinjenom Kraljevstvu. Trenutno završava edukaciju iz energetske psihologije i postaće licencirani stručnjak za tu oblast. Na Akademiji za medijaciju i dijalog pri Ministarstvu pravde sarađuje kao predavač iz oblasti komunikacije i pregovaranja. Dobro, pogledali smo profil. Dakle, Aleksandar Nikolić, vaš i naš prvi gost večeras. Aleksandre, dobroveče, hvala što ste ovde na vašem vremenu i na činjenici što ste ovde sa mnom u studiju. Da, hvala vama na pozivu, dobroveče, čast i zadovoljstvo. Kažite mi, šta ste pomislili kada sam vas pozvala za gostovanje i kada sam rekla koja je tema o kojoj ćemo razgovarati? Jeste li negde pomislili, pa to verovatno nikog više ne interesuje, šta ćemo mi sad da pričamo o moralu, ili ste se odmah pronašli u toj temi? Pa ja sam se pronašao kao pravoslavni psihoterapeut, nekako mi se dosta bavimo, da kažem, pri hramu u našoj pravoslavnoj zajednici o konceptu morala i uživom iskustvu morala. Međutim, slažem se da to nije tema o kojoj se često priča i čini mi se da je danas više nego ikad na margini našeg društva. A koji su razlozi za to, možda odgovore potražimo zajedno. Da. Kad ste već to pomenuli, dakle, hajde da probamo da odgovorimo. Koji nam pokazatelji govore da neko društvo ima problem sa moralom? Ne mora to da bude obavezno samo naše društvo, iako verovatno i kod nas je to slučaj, da ne bude mnogo stroga na samom početku. Ali generalno, što pokazuje da jedno društvo ima problem? Društvo u crveni, pa društvo 21. veka, to možemo da vidimo preko medija, nažalost. Mediji su danas, da kažem, nešto što dominantno utiče na život svakog od nas, to možemo da vidimo i ovih dana. I to je tako od početka 20. veka, pogotovo u 21. veku mediji su dostigli svoj vrhunac. A zašto mediji? Je li to slika društva? Pa zato što mediji su jednostavno prisutni svuda. I mediji su zapravo, ljudi su naučeni da mediji posmatraju kao autoritet. Kada autoritet priča o nečemu, dakle bilo državni, bilo kulturni, duhovni, ako hoćemo, to što on priča, vrednosti na koje nam on ukazuje i sliku koju nam on, da kažem, plasira, je nešto što će odrediti, da kažem, da li smo mi društvo morala ili nismo. Da, po današnjim medijima mi vidimo da je moral na margini društva. Dakle, to sam upravo htjela da vas pitam, kako danas izgledaju naši mediji? Čini se da dobijemo puno minusa. Čini se da ono što se emituje nikome se ne dopada, a onda kada merimo gledanost, obično su te emisije koje nam se ne dopadaju najgledanije. Šta je tu onda problem? Pa uzrok može biti psihološkog osnova. U kom smislu? Ljudi, recimo, kada kažemo da je neki show popularan zato što su u njemu, ne znam, ljudi svađaju ili dolazi do sukoba, jedan od razloga zašto bi ljudi mogli da vole tu vrstu programa jeste da bi možda potražili, da bi pogledali sebe sa strane.
da jednostavno, zato što mi svi kao ljudi, kao emotivna bića, prirodno vapimo za to da rešimo svoje probleme. U nedostatku strategije resursa da ih rešimo kod nas, posmatramo kako to rade drugi ljudi. Uh-huh. To je u biti jedan osnovni nagon kod čoveka, međutim često to u medijima potražimo na pogrešan način. I danas nam se šalje, kada već pričate o tome, jedna potpuno drugačija poruka nego što je to bilo decenijama ranije, a to je obogati se brzo, postani slavan brzo, preko noći ako je moguće, dok recimo u decenijama koje su za nama nekako su nas učili, moraš da sačekaš da dođe tvojih 5 minuta i da vredno radiš da bi došao do nekih rezultata. Pa, što se to promenilo u nama? Pa promenilo se to da prosto smo izgubili strpljenje. Aha, postali smo nestrpljivi, ali sad šta to nosi sa sobom? Dakle, ako nemate strpljenja, onda i ne uživate u plodu bilo svog rada, bilo plodovima, da kažem, u svom životu. Zašto? Zato što ako nemate strpljenja, ne uživate prvo u samom procesu. To je prva stvar. Dakle, gubi se osnovno zadovoljstvo. Vi kad nešto želite da ostvarite, da postignete, krajnji cilj jeste neko zadovoljstvo. Ako smo, da kažem, društvo morala, to treba da bude jedno duhovno zadovoljstvo, jedna duhovna vrednost koju mi težimo, koju želimo da doživimo. Međutim, danas, eto, ljudima i mlađim generacijama se prikazuje da do svega može dođeš lako, još lakše ukoliko imaš manje morala. To je nekako što možemo da vidimo. Prosto ako te nije briga za drugi ljudi za okolino, nego si bitan sam sebi. Sad bi neki rekli, pa to je još Machiavelli govorio, važan je cilj. Jeste, tako je, cilj. Imate čak i teoriju koja kaže da cilj opravdava sredstvo. Da. I imate, da kažem, još nekih teorija koje vam mogu pomoći da brže ostvarite svoje ciljeve. Međutim, krajnje pitanje jeste kada čovjek je ostvari taj cilj, da li će na kraju on biti srećan. Razumete? Dakle, ako moralne vrednosti održavaju jednu ravnotežu u našem društvu i jednu, ako ćete, unutrašnju harmoniju i doslednost, jer ipak je čovjek Bogo čovjek, stvoren po liku i promislu Božijem, a Bog je čoveka zamislio da bude kruna svega stvorenog. I nekako smo mi uspjeli da sve to izneverimo i da postanemo to što smo postali danas. Pa mi smo čoveka od, da kažem, krune uspjeli da spustimo na čoveka nagona, čoveka životinje. I na jedno prizemno biće. Pa možda i i niže od toga. Dobro. Da. Pomenuli ste u jednom trenutku autoritete. Imamo li danas moralne autoritete u našem društvu? Ima li danas ljudi za koje možemo da kažemo, eto, to su neke vrednosti? Imamo, naravno, samo što ih nemamo svuda i ne u tolikom broju koliko bi možda trebalo, ali ih ima. I tu je sad stvar, šta je tu stvari glavna opasnost? Autoritet je neko ko pre svega ima znanja, ima više iskustva od vas, ali vam je želi dobro. Dakle, on je neko ko se brine o vama, ono što bi mi u pravoslavu rekli, otački. Dakle, otac je neko ko nosi sa vama vaše poteškoće, ko gine sa vama, što bi se rekao. Međutim, danas problem sa autoritetima jeste što ljudi pokušavaju da veštački bude autoritet iz sobstvene koristi, a ne zbog kolektivnog interesa i kolektivnog dobra, ako me razumete. I to onda problem. To šalje jednu poruku da svako treba da se okrene sebi, a ako se okrenemo sami sebi i svako sebi, onda mi ne možemo da opstanemo kao društvo, jer čovjek je biće zajednice. Dakle, mora da postoji jedna zdrava sinteza gde dobro, ćemo se vredno staviti. Sad nas zaista stvarnost demantuje u tom nekom smislu zbog korone i svega ovoga što nam se dešava. Prosto smo prinuđeni da ne budemo deo nikakve grupe, niti zajednice. Fizičke distance, da, ali nikako socijalne. Jer vi u trenutku najveće opasnosti prosto morate da pokažete brigu. Odnosno, u teškim situacijama se vidi koliko smo mi moralno društvo ili koliko je jaka ta kolektivna svest. Dobro, još malo pa ćemo uključiti, imam još dva gosta osim vas, ne fizički ovde u studio, oni se nalaze sa one strane video poziva. Dok se to ne dogodi, hajde još samo da mi kažete, da li može na neki način doći do obnove morala u društvu? Jel postoji za tako nešto može, mogućnost? Može i hvala Bogu da nam vrlo malo treba. Jer, mislite? Da, zato što moral je zapisan u čovjekom DNK. A šta nam ukazuje na to da nam malo treba?
Pa malo nam treba, da se probudimo, odnosno da se podsjetimo ko smo i na šta smo pozvani. Dakle, čovjek po meni, u mom ličnom i terapeutskom iskustvu i pravoslavnom, jednostavno ima zapis o onome što je dobro, kako treba, kako izgleda njegov dobar model ponašanja. E sad, nekad ga mi svjesno potisnemo, ne bi li možda sebi olakšali neki put i tako dalje iz nekih možda sebičnih interesa, međutim svakako da načelo morala postoji u nama. Ako hoćete, moral postoji kod životinja, dakle postoje određene životinske vrste kod kojih je moral regulisan, to na nesvesnom nivou, iako bismo mi za njih rekli da možda... Dobro, čini se da zaista svako biće negde zna šta je dobro, a šta moral li... Moral je prirodan mehanizam. Da. Tako to je mehanizam prirode da ne bi radila, da ne bi delovala samo razarajuće protiv same sebe. Tako i mi ljudi. Onog trenutka kad moral bude potpuno pogažen, mi ćemo zapravo uništiti sami sebe. Razumem. Ok, ovdje ćemo da zastanemo, uključujemo Vladislava Đorđevića. Ukoliko je spreman profil, možemo da ga pogledamo. Ako nije, ići ćemo odmah na vezu. Ajme da pogledamo profil. Vladislav Đorđević rođen je 1969. u Novom Sadu. Bavi se književnom kritikom, antropologijom, politikologijom, sociologijom, istorijom i teologijom. Piše eseje, prikaze i prevodi sa engleskog. Preveo je knjigu Razlike među polovima, zašto se volimo, svađamo i pravimo decu, južnoafričke autorke Frances Kendall. Objavio je sljedeće knjige: Prednosti žena, Mit o patrijarhu, Da li su muškarci diskriminisani? Zanemarivanje biologije u društvenim naukama, kritika feminističkog kulturdeterminizma, Feminizacija Srbije, izgradnja genocentričnog društva i Borba za veru, hrišćanski odgovor na feminističku teologiju. Članke objavljuje u štampanim i elektronskim časopisima. Dakle, ovo će biti fono uključenje, nećemo vidjeti u realnom vremenu Vladislava osim njegove fotografije, ali ćemo ga čuti. Vladislave, da proverimo vezu. Dobroveče. Dobroveče. Jel me čujete dobro? Da. Odlično, i ja vas dobro čujem, pa hajte da krenemo. Ne znam da li ste do sada imali prilike da čujete ovo što smo pričali, ali stali smo negde kod toga da li se možemo kao društvo vratiti moralnim vrednostima. Pa hajte to pitanje da postavim vama. Šta vi mislite o tome? Ja u tom pogledu sam skeptik. Dobro, zašto? Skeptik sam zato što elita našeg društva je predana ideologijama koje upravo rade na razaranju moralnih vrednosti. Tako da jedini način na koji čovjek može ostati moralan jeste svojim samopregornim radom. Dakle, imati čvrstu volju da se drži moralnih principa. Inače, ta vladajuća elita predana ideologiji koji se u filozofiji zove postmodernizam, a u politikologiji kulturni determinizam. To su stručni termini koji objašnjavaju da prema toj ideologiji ne postoje moralne vrednosti. I sa takvim svetonazorom, naprosto ta elita preko medija i politike naprosto deluje razarajuće na moralne vrednosti. Ali ponavljam, čovjek svojim samopregornim i stoičkim radom može da zadrži moralne vrednosti. Dobro, hajde da mi kažete, kada razmišljamo, negde kad kažemo moral, to povezujemo sa tradicijom, sa nekim stvarima koje su vezane za neka prošla vremena. Mogu li se negde pomiriti po vama tradicija i moderno? Da li mi kao moderni ljudi možemo ispoštovati tradiciju i te neke moralne norme koje su vezane za nju? Ili ste i po tom pitanju skeptik? Pa ako mi dozvolite, Alise, ja bih uzeo kao jedno područje morala, a to je moral koji se tiče intimnih odnosa, dakle seksualni moral, kako bi ilustrovao poentu da je dosta teško vratiti se na moralne vrednosti. Dakle, u poslednjih 100 godina dogodila se jedna promjena moralne paradigme. Na primjer, uzmemo shvatanje ljudi o braku. Prije 100 godina brak je smatran nečim svetim, pa se čak u religijskim krugovima to zvala sveta tajna ili sakrament. Danas je moderno se brak ismejava, izruguje. To se smatra samo papirom. Nekada su oni koji
su neverni svom bračnom drugu nazivani nekakvim derogativnim terminima koji su ukazivali na negodovanje društva prema njima. Takvi termini su grešni, preljubučinac i tome slično. I danas takve termine uopšte ne koristimo u javnom diskursu. Šta više, koristimo nekakve eufemizme tipa vanbračna veza, predbračni odnos i tome slično. Dakle, praktično, čitava ta ideologija koja je nastala od seksualne revolucije, koji su nastali da propagiraju mnoge rock grupe i uopšte u popularnoj kulturi, doprinale da se, na primjer, svetost braka jako degradirala. A to je samo jedan primjer koji ukazuje kako je ta ideologija ljudskih prava otišla u smeru koji ja smatram posticanja ljudskog egoizma i narcizma. Dobro, ja sad zaista moram da postavim pitanje na osnovu ovoga što ste ispričali. Da li sada, kada sagledavamo društvo na ovaj način, kako ste opisali, možemo negde da zaključimo da smo samom tom promenom postali srećniji, nesrećniji, da smo negde zalutali, da ne znamo šta radimo? Kako vi to vidite? Ja to gledam kao da smo u ovom trenutku otišli u jedan ekstrem. Jedan ekstrem koji previše naglašava individualna prava, a suviše zanemaruje naše dužnosti. Naprimjer, namnožile su se mnoge takozvane nevladine organizacije koje se brinu o nekakvim pravima nekih posebnih grupa. To su takozvane seksualne manjine, nacionalne manjine, verske manjine i tome slično. I da bome, da oni trebaju da imaju pravo. Ali kada to ode u ekstrem, onda se naprosto druga grupa osjeća marginalizovanom i ugroženom. U tom smislu može se čak reći da je u socijalizmu mnogo veća su bila prava zapravo ljudska nego danas. Tako da moguće napraviti neki balans, ali to je, ponavljam po treći put, potrebno odupreti se matrici vladajućoj koja inače se propagira i preko medija. Dakle, ti kultur marksisti ili postmodernisti naprosto uništavaju sve tradicionalne, moralne i porodične vrednosti. I da bome da ja apelujem ovom prilikom, pozivam ljude da uprkos toj matrici, da se oni odupru toj matrici i da zadrže veru u moralne vrednosti. Odličan je vaš poziv, samo vama je potpuno jasno da bi se čovek nečemu odupravo, kao što vi kažete, on mora pre svega da bude jaka ličnost. Znate, mnogo su nam izazovne te modernosti, pa i te reklame i svašta nešto što nam se nudi kako bismo sami na sebe gledali kao na moderne ljude. Kako da budemo toliko jaki da se tome odupremo? Ja mislim da je tu vrlo veoma važna uloga porodice. Jer u porodici, ako čovjek stekne čvrsta moralna ubeđenja, kao što je u mom slučaju slučaj, naprosto on ima u sebi taj barometar moralni. Ima izoštrenu moralnu svest i savest i on može da se odupre iskušenjima koje mu se nude preko medije i opšte celokupnog društva. Ali ako u porodici on ne stekne te čvrste moralne vrednosti, on ima veoma veliku sklonost da bude povodljiv, da ga povuče društvo, da ga povuku medije, povuku reklame, potrošačko društvo, konzumerizam, pornografija, prostitucija i mnoge druge moralno štetne stvari. Tako da, ponavljam, po četvrti put, čovjek mora kroz samoizgradnju svog sopstvenog karaktera, u tom smislu može da mu pomogne i neki vid religioznosti, on može da se odupre svim tim iskušenjima moralnog relativizma. Hajde još ovo da vas pitam, pa ćemo tu završiti razgovor sa vama, ne za celu emisiju, već samo za ovaj deo. Podsjetit ću vas pre mjesec, dva, ne znam sad tačno kada se to događalo i neću koristiti imena jer to za ovu našu priču i nije toliko važno. Imali smo u medijima kao najinteresantniji događaj činjenicu da je jedna pevačica ispričala da je imala ljubavni problem sa svojim ljubavnikom sa kojim je više od 10 godina u vezi i da se naljutila na njega zato što je prevario. Zapravo ona bila njegova ljubavnica. Ja sad postavljam pitanje, da li ljubavnica može biti prevarena? Kako smo došli do toga da na taj odnos počnemo tako da gledamo? Znate, pre 3-4 decenije čitava Srbija bi ustala pa bi drugačije reagovala na takve stvari. Danas imali ste situaciju da su čak neki počeli da je brane. Da, u engleskom jeziku postoji sintagma koja glasi case study, što na našem jeziku znači naprosto analiza jednog slučaja.
to što ste vi ispričali jeste jedna ilustracija, primer jedne opšte pojave. A opšte pojave koju sam upravo objasnio malo pre, degradacija svetosti braka. U jednom društvu gde je brak totalno bagatelisan i srozan, onda zaista možemo očekivati takve tragikomične izjave poput te što je rekla gospođa koju ste spomenuli. Naprosto ta osoba potpuno nema osjećaj o sobstvenoj grešnosti, o sobstvenoj moralnoj odgovornosti. Ali ja ne bih sad voljela da etiketiramo nju ili bilo koga i ona ne bi trebala da bude centralna priča ove teme. Ona je samo jedna od onih koji su se pojavili i koji su o tako nečemu pričali, pa je to medijima bilo interesantno. Prosto pokušavam da zaključim, 90-ih godina, znate i sami, pojavio se onaj termin sponzoruše, devojke koje žive na taj način što pronađu nekoga ko će ih izdržavati i brinuti se o njihovom lepom životu. Da li je tada krenuo moralni pad društva? Eto, to me zanima. Moralni pad društva je, po mom mišljenju, krenuo 60-ih godina sa, već sam spomenuo, seksualnom revolucijom. Na taj trend nadovezao se jedan takozvani drugotalasni feminizam koji je insistirao na ženskoj emancipaciji. I ono o čemu smo mi danas svedoci jeste krajnji ishod tog liberalizma koji otišao u jedan ekstrem. Naprosto smatra se da imati vanbračne odnose i predbračne naprosto ne samo dozvoljeno, nego što više da je i poželjno. Naprosto izgubila se ona svest o moralnim odgovornostima, o onim, kako hrišćani kažu, 10 Božjih zapovesti. Tako da ja, dakle, da odgovorim na vaše pitanje, moguće biti moderan i savremen, kao što se ja trudim da budem, a u isto vreme i zadržati moralne principe, ali za to je potreban izuzetno jaka volja. Najljepše hvala na ovom delu razgovora. Vraćamo se u studio. Aleksandre, kako vi komentarišete ovo što ste čuli? Ali imate nešto da dodate? Pa ja se slažem sa profesorom, sa svim ovim što je rekao. Samo ću se nadovezati upravo na to što kaže. Dakle, imamo dva ključna nedostatka u našem društvu. Nedostatak razvoja čoveka kao pojedinca i nedostatak adekvatnih autoriteta koji upravo i serviraju te vrednosti, gde se pojedinac ugleda na njih i onda vođe njima preuzima, da kažem, jedan ili drugi oblik življenja. I to je potpuno pravo, dakle, da kada kaže da je sve to krenulo sa tom seksualnom revolucijom i slobodom onakvom ili ovakvom određenim grupa. Međutim, da vam kažem, ja ne bih da osuđujemo ljude. Mi trebamo razumeti da sve što ljudi rade, rade iz unutrašnjih pobuda i potreba. Čak i kad neko uzme da nekog vara ili kad neko uzme da opljačka banku, on je ubeđen... I na kraju krajeva, ko je taj ko ima pravo da sudi? Upravo to. Je pitanje, dakle, da. Mi moramo da razumemo da čovjek je po svojoj suštini pale prirode. Mi to stalno kažemo, recimo pravoslavna dogmatika i uopšte religija ukazuje na to da je čovjek nesavršeno biće. Treba se zapitati zašto onda mi očekujemo savršenstvo. Dakle, ono je u nekoj meri nemoguće za nas, međutim svakako je nešto ka čemu treba čovjek težiti da bi bio najbolji od onoga što može da bude. Ali ako smo svesni svoje sopstvene nesavršenosti, zašto nam onda smeta to što kažemo, eto, živimo u jednom nemoralnom? Pa zbog onog zapisa o savršenstvu, mi imamo zapis o savršenstvu, mi znamo kako stvari treba da izgledaju, ali nismo uvijek u stanju da ih ispunimo takvim kakva treba da budu zbog sobstvene nemoći. Dakle, vi hoćete da budete, ne znam, idealan otac, idealna supruga, idealan autoritet, direktor i tako dalje. Međutim, vi ste čovjek pale prirode i onda iskušenja su sa svih strana. Međutim, mi trebamo razumjeti, nije najstrašnije pasti. Najvažnije, dakle, ako si pao, nemoj da se valjaš. Ako se valjaš, onda nemoj da se kaljaš, nego ustani. Je upravo svest o ustajanju i o toj drugoj šanci, to je ono što nedostaje ljudima. Dakle, mi trebamo znati da prosto iskustvo svetitelja u pravoslavnoj crkvi, mnogi od njih su bili razbojnici, bludnici, pijanci i tako dalje. Dakle, čovjek ima sposobnost, i hvala Bogu što je tako, ima sposobnost da se izmeni i da se iz jednog stanja transformiš u drugo. Međutim, pomenuli ste 90-ih, kad je to počelo da bude moderno, da prosto devojke prodaju svoje telo. Postali su drugačiji mediji, pa turbo folk, pa svašta nešto. Svaka vrsta destruktivnog ponašanja, kao što je kriminal, kao što je tlačenje, kao što je nizak moral, dolazi od jednog emotivnog disbalansa, odnosno od jedne duhovne gladi, gde čovek sve što radi, radi iz najboljeg razloga. Dakle, i oni ljudi za koje bismo mi rekli da su možda neki najveći grešnici, oni rade to iz razloga da bi sebe zaštitili ili da bi sebi nešto olakšali.
I mi tu trebamo imati razumevanje da prosto, eto, pomenuli ste ta pevačica, mislim, nećemo da imenujemo nikog, ali prosto to što se desilo njoj i njenom ljubavniku ili njenom suprugu je jedna vrsta emotivnog disbalansa gde čovjek traži da nešto doživi ne bi li se osjetio vrednim. Dakle, čovjek je zalutao. On svoju sopstvenu vrednost, dakle, on ima jedan... Isto za ovu našu priču značajna te dve osobe. Ne, ja imam priču u kolektivu. Dakle, da vidimo ali... zašto društvo reaguje tako kako reaguje. Pa zato. Društvo tako reaguje jer ima taj zapis o moralu. Dakle, društvo je svesno kako stvari treba da izgledaju, da budu dobre. Dakle, vama je prirodno da se ne slažete sa nepravdom. Čovjek ima zapis o pravdi. Ali hoću vam reći da emotivni disbalans kod ljudi je veliki problem. Ja zato s razlogom insistiram na tome zašto. Sve što ljudi rade, radi iz dva razloga. Da izbegnu bol ili da osete zadovoljstvo. Dakle, izbeći bol. Ukoliko se vi nalazite, ne znam, u nekoj vezi koja za vas u nekom trenutku biva destruktivna ili ne zadovolja sve vaše porive, vi tražite neku izlaznu strategiju. Zašto? Da biste izbegli bol. Jer vam je bolno da budete u vezi koja je tako kakva jeste, ako je počela da vas guši. I tražite zadovoljstvo. Dakle, vi niste loš čovjek, nego u nedostatku snaga i kapacitete resursa da se izborite, preduzimate korake koje nisu možda popularni. To vas ne opravdava zašto? Zato što morate imati svest o drugoj osobi, a onda pričamo o moralu. Dakle, ovdje ćemo da zastanemo, da čujemo i drugima ono što ne žele za tebi. Gošću, da čujemo jedno žensko mišljenje. Aha. Jasna Đokić bi trebalo da bude na našoj vezi, ali pre toga da pogledamo profil. Jasna Đokić. Rođena je u Beogradu gde je završila osnovnu i srednju školu i fakultet muzičke umetnosti. Jedno vreme radila je kao profesor muzičkog vaspitanja u osnovnoj školi Rada Miljković i gimnaziji Svetozar Marković u Jagodini, gde je kao dirigent dečijeg hora postigla zapažene rezultate. Pevanjem se profesionalno bavi od 1998. godine, kada se prvi put pojavila u emisiji Cune i prijatelji na RTS-u. Nastupala je na mnogim festivalima širom Srbije i nekadašnje Jugoslavije. Dugi niz godina snimala je pesme za trajni arhiv Radio Beograda. Godine 2002. postala je članica ansambla Đerdan pod rukovodstvom Mire Vasiljević. U ansamblu je provela 5 godina, tokom kojih je učila tradicionalnu muziku, a postala je prepoznatljiva po pesmi Alaj mi je večeras po volji, koju i danas često izvodi na javnim nastupima. Na festivalu Moravski biseri 2004. godine za interpretaciju pesme Goro le Goro dobila je nagradu Medija. 4 puta nastupala je na festivalu Zlatne žice, gde je pobrala pozitivne ocene žirija i publike. Odlukom Medija i publike 2016. godine u Kraljevu uručena joj je plaketa titula dame za uspešan rad i stvaralaštvo. U februaru 2017. u Domu sindikata predstavnici Medija Balkana dodelili su joj Balkansku muzičku nagradu u kategoriji ekskluzivac PGPA RTS-a za izvanredan doprinos muzičkoj umetnosti Balkana. Jasna Đokić dobitnik je Oskara popularnosti Srbije. To priznanje koje se dodeljuje najuspešnijim i najistaknutijim javnim ličnostima Balkana dodeljeno joj je 2017. godine za nesebičan doprinos muzičkoj kulturi, za jedinstvenu interpretaciju različitih žanrova i jedinstven stil u muzici. Odlukom Saveza estradnih umetnika Srbije, istaknutih umetnika muzičke i umetničke scene 2017. godine, dodeljen joj je status umetnika i uručena plaketa za doprinos u unapređenju estradne muzičke umetnosti. Evo, odmah ćemo da proverimo da li je veza dobra, Jasna, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče, Alisa, čujemo se. Dobro, vi meni došli na ovaj način, korona oblikuje naše živote na mnoge načine, pa evo i na ovaj, ali dobro, tehnika je dovoljno napredovala da možete gostovati i ovim putem, pa evo sva je prilika da ćemo čuti neke komentare na ovu temu i od vas. Recite mi,
Nekako se čini da je promocija brze i lake zabave danas nešto što je u našem fokusu, nešto što se smatra poželjnim. Kako vi to gledate kao osoba koja se bavi vrlo specifičnim poslom? Pa ja moram da kažem da ja na to gledam potpuno drugačije. Ja se muzikom i svojim muzičkim obrazovanjem bavim od svoje 7. godine. Tako da ceo svoj život sam uložila u svoje obrazovanje i u kulturu. Tako da za tu instant zabavu i za ta instant tu instant popularnost preko noći zaista nikada nisam. Jer što kažu, to je brzo i to je kuso. Nema neku trajnu vrednost i zaista i dan danas učim i trudim se da radim na sebi. Prvenstveno imam poštovanje prema sebi da bi mogla da poštujem druge, jer mislim da je to jedna od vrednosti morala. Ako ne poštujemo dovoljno sebe, nećemo moći ni da poštujemo druge ljude i da budemo moralni u odnosu na druge. Ali vama je potpuno jasno, između ostalog i zbog posla koji radite, jeste da se danas robuje izgledu, da danas smatramo da je izgled sve, da to kako izgledate zapravo otvara mnoga vrata, pa čak se i odlučuje na osnovu izgleda koliko ćete zarađivati i tome slično. Kako vi to komentarišete? Pa ja to mogu da prokomentarišem da izgled nije presudan, ali da je značajan, mislim, u svakom poslu, ne samo u mom poslu kao vokalne solistkinje, već i u bilo kom drugom poslu, naravno, ali ako čovjek ima određenu harizmu i ima određen talent i ako ima dovoljno istečeno iskustvo i obrazovanje, da mislim da fizički izgled ne bi smeo da ima presudnu ulogu uopšte u životu, jer osoba, ja poznajem mnogo lepih osoba koje uopšte nisu lepe kad progovore. Tako da, zaista ne bi se baš složila sa tom konstatacijom da baš fizički izgled mora da bude primaran, pogotovo za ljude koji se bave evo ovim poslom kojim se bavim ja. Da, dobro. Hajde da mi kažete kako vam se čini, obzirom da srećete veoma veliki broj ljudi kroz svoje nastupe i kroz mnoge druge okolnosti na koje vas posao navodi, verovatno ste stekli utisak da smo svi postali jako površni. Zbog čega je to tako? Šta se dogodilo? Zašto ljude više uopšte ne interesuje kada nekog upoznaju ko je ta osoba, koliko je vredna, koliko joj treba pokloniti možda pažnje? Jednostavno, čini se da za 2 minuta donosimo odluku da li je neko mesto u našem životu, zbog čega i koliko ćemo koristi imati od toga. Da, pa to je upravo ono što ste i pomenuli malo pre, da je za neke ljude fizički izgled presudan. Oni se prema tome vode, znači kada pogledaju osobu, da li im se dopada ili ne, a mnogo je manje bitno šta ima ta osoba da kaže. Ja sam to primetila i na društvenim mrežama, da često postavljam svoje najnovije fotografije i da na društvenim mrežama imam na svoj fizički izgled mnogo komentara, a kada okačim neku ili postavim neku svoju pesmu koju sam najnovije uradila, ljudi jednostavno prođu preko toga, pređu i čak ne nađu za shodno ni da odvoje 3 minuta. Za mene je to izuzetno velika površnost, zato što ne može se sve posmatrati tako. Neko se za nešto zalagao, trudio, uložio svoj trud, energiju, želi da se predstavi na neki drugi način na ono što je on stvarao i borio se, izgrađivao sebe. Ja i dan danas se trudim da izgrađujem sebe, dok sam živa ću se truditi i svakoga dana učim nešto novo i trudim se da čujem nešto novo i od drugih i da nešto dam novo od sebe. Jer ja sam sam sebi dosadna ako nešto ne stvorim novo i nešto ne naučim. Tako da ta površnost kod ljudi je zato što ne žele da se bave. Verovatno ljudi imaju dovoljno svojih životnih problema, dovoljno svojih nekih drugih priča iza sebe. Da bi dobro, život nam je zaista postao jako komplikovan, sad sa ovom koronom pogotovo. Mislim, osjeća se da je svima život 3 puta teži nego što je bio do pre 8-9 meseci. Mislim, okolnosti su takve.
Jeste. Našu branšu, moju branšu, je pogotovo zadesila jedna velika kriza, nemanja posla i to kako ćemo da se snađemo. Ja mislim da je ovaj COVID mnogima doneo jako lošu situaciju. To me zanima, kako vidite nastavak ove priče sa COVID-19 u odnosu na profesiju kojom se bavite? Šta će se na kraju dogoditi? Da li ćete možda biti primorani da se bavite nečim drugim? Ja ne znam zaista kakav će nastavak biti, zato što se nama informacije menjuju iz dana u dan. Stalno se nešto menja i stalno dolazimo do nekih novih informacija. Šta će se desiti, samo mogu da budem zahvalna svako jutro kada se probudim i da kažem dragom Bogu da jedna, mislim da je od vrednosti morala takođe odlika čovekova zahvalnost, da budemo zdravi, mi koji smo živi, koji smo se probudili, koji imamo da pojedemo, da popujemo, da imamo gde da spavamo, da budemo zahvalni na tom našem životu, jer od te male zahvalnosti mi možemo samo da dobijemo mnogo, mnogo više. Najlepše hvala na ovom razgovoru, Jasna. Hvala na uključenju, čujemo se nekom drugom prilikom. Dobro, tu ćemo da završimo ovaj deo emisije. Nastavljam razgovor sa Aleksandrom. Nešto vam se dopalo u ovom razgovoru, vidim da ste klimali glavom. Jasna je rekla jednu ključnu stvar, to je čovjekova zahvalnost, pa me podsjetila na to da je čovjek kao ljudsko biće prosto sklon da uvek teži stvarima koje nema ili ne može. Nekako iz nekog razloga smo naučeni, stalno smo upućeni na svoje nedostatke, dok nekako stvari u kojima smo dobri, koje imamo, kao da se podrazumevaju. A ako razmislite malo, da kažem, iskrenije i budete iskreni prema sebi i osvrnite se oko sebe, u životu se ništa ne podrazumeva. A evo i COVID-a koji nam to u neku ruku i potvrđuje. I zato čovjek, jednostavno kako ljudski mozak radi, vi kad nešto nemate mozak, kad se nagledate oko nečega što ne može, vaš mozak iseče sve ono što vi možete. A kada nešto možete, onda iseče sve ono što ne možete u fokusu. U stvari vi u svakom trenutku imate stvari koje možete da radite i one koje jednostavno nemate. Međutim, sad je tu stvar da ćete odlučiti da budete zahvalni ili da frustrirate sebe. E sad, odakle taj pritisak da morate sve? Ne morate sve, pa ne mogu svi da budu, ne znam, i uspešni pevači, i uspešni biznismeni, to čovjek suštinski mora da upozna sebe. Dobro, to je za neku drugu temu, svakako nije loše to čuti, ali jeste za nešto drugo. Da se vratimo na temu priče o moralu. Kada pričate o moralu, jako rizikujete da budete na klizavom terenu, jer negde se stiče utisak da osuđujete nekoga i onda se postavlja ono pitanje koje smo negde dotakli, ko vam daje za pravo da to radite i zašto biste to činili. Šta čoveku daje to neko pravo da neko delo drugog čoveka osuđuje, a neko prihvata? Pa, ako ćemo o osuđivanju drugih ljudi, čovjeku nekad može se učini, ne znam, da poveruje u svoju savršenost, pa da misle da je iznad drugih, pa da ne može da pogreši. Ali, kako patrijarh Pavle kaže, nema čovjeka bez greha, a nema i bez dobrog dela. Dakle, čovjek ima dve prirode, i da čini dobro, a i da pada. To čovjek treba da prihvati. Zašto? Da prosto, jer u suštini vas najviše povrede sopstvene očekivanja. Ne povređuju vas drugi ljudi, nego očekivanja koje vi imate od određene osobe. U tom smislu, ako vaše očekivanja budu realnija, a bit će realnija ako razumete svojstva koje možete da ispoljite vi ili vaša okolina, bit će lakše da sa njom komunicirate, da živite i da gradite neki odnos. Tako da, što se tiče morala, rekli ste o osuđivanju, je li tako? Osuđivanje, šta daje čovjeku za pravo? Da. Pa, šta je moralno? Dakle, moralno bi bilo da vi delate u skladu sa vašim željama, onim što jeste, ali da time nikog ne povređujete. Ni fizički. Pa ne, mislim, delajte u skladu sa onim što jeste, što vas čini srećnim, ali po mogućstvu da ta vaša sreća ne oduzima sreću drugih ljudi. Da, ali istinske vrednosti morala jesu negde ta dobrota, ta pravda, empatija, razumevanje drugog i njegovih potreba. Odnosno poštovanje. Tako? Dakle, poštovanje čovjekove ličnosti. Dakle, da poštujemo ličnost, a nekako se stvara kao da mi nemamo izbora. Ako ne znam da li imate vi takav utisak. Ja imam utisak da mi živimo sad u jednom društvu koje je kapitalizam tako iskreirao, da vam se čini sve da nemate prosto izbora i nemate mogućnosti da budete, ne znam, moralan, da morate da otimate, da gazite jedan preko drugog. Ali onda dolazimo do onoga, postavlja se samo to pitanje, kada nema morala, verovatno nema ni obzira.
Pa nema pravila, sve je dozvoljeno. Nema etike. Nema, međutim, kažem, u takvom sistemu čovjek rizikuje da ne bude srećan. A sve naše aktivnosti su nekako, sve što ljudi rade, rade da bi ostavili neku vrstu zadovoljstva. Duhovnog, fizičkog, emotivnog, kako god uzmete. Dakle, mi težimo zadovoljstvu. Nemoguće je da čovjek bude srećan ako neki drugi čovjek pati zbog njega. On to njegova savjest to prepozna i kad ta to jednostavno se aktivira taj mehanizam. Mislim, čovjek je čudo. Tako da, kako Vladika Nikolaj kaže, na prevari ili na tom nemoralnog čovjek ne treba da zasniva ništa, a najmanje život. Dobro, ovdje ćemo malo da vas odmorimo. Je. Odlično je to što ste rekli. Dopada mi se. Idemo na ponovo uključenje sa Vladislavom. Da mi kažete, Vladislave, pretpostavljam da se sada čujemo, mada nije loše da proverim. Da, čujemo se. Dobro, kažite mi, šta mislite, koliko moralne norme oblikuju naše ponašanje i odnos prema drugima? Koliko smo mi uslovljeni poznavanjem moralnih normi? Pa, nažalost, postmodernistička elita o kojoj sam upravo govorio radi na relativizaciji moralnih norma. Prema mom mišljenju, uprkos toj relativizaciji, ipak postoje čvrste moralne norme koje su univerzalne. One su najbolje kodifikovane u judeo-hrišćanskoj tradiciji, posebno u 10 Božjih zapovesti, gdje je zabranjeno laganje, krađa, preljuba i drugi teški i smrtni gresi. Prema tome, ja smatram da bi svi ljudi, pogotovo očevi i majke, trebali da vaspitaju svoju decu, da se drže moralnih principa uprkos svoj relativizaciji koju nameće postmodernistička. To sam upravo htjela da vas pitam. Dakle, ako smo konstatovali i negdje zaključili da je moral u padu na čitavoj planeti, kako sada vaspitati decu? Kako detetu usaditi te neke prave vrednosti i reći eto to je taj pravi put kojim treba ići, kada ono nekako vidi drugačiju sliku oko sebe, kada nas sve demantuje, kada je sve nekako upereno protiv takve naše želje? Moralan čovjek danas mora da podnese određenu žrtvu da bi ostao moralan. To nije lako, to je teško, zahtjeva samo pregorni rad i čvrstu volju. Ali to je moguće. Zato ja preporučujem svim osobama, pogotovo roditeljima, da se drže moralnih principa, jer bez obzira na cenu, jer mi imamo primjere i u našoj tradiciji, u tradiciji mnogih drugih naroda, da su moralni velikani ostali čvrsti i postojani u svojim moralnim normama uprkos tome što je celokupno društvo govorilo protiv tih norma. Jedan od, naravno, primjera je Gospod Isus Hristos, ali postoje i mnogi drugi slični primjeri. Dobro. Kako razmišljate o materijalnom stanju i obrazovanju jedne ličnosti? Koliko to može da utiče na moral? Koliko moral bogate osobe ili obrazovane osobe može da bude drugačije od one koje to nije? Pa samo posjedovanje materijalnih dobara nije u korelaciji sa moralom, odnosno nemoralom. Moralna osoba može biti i bogata, može biti i siromašna. To zapravo zavisi od njegovog unutrašnjeg habitusa, njegovog stava prema svetu. Prema tome, dakle, nisu svi bogati ljudi loši. To je nešto što, čini mi se, kod nas postoji kao uvreženo mišljenje. Da, upravo sam sad to i rekao. Dakle, bogata osoba može biti moralna, a može biti i nemoralna. Naprosto, u tom smislu nije greh posjedovati veliko bogatstvo, a nije ni greh biti siromašan. Nego naprosto radi se u moralnom prosuđivanju o tome kako čovjek razmišlja i kako se ponaša. To je ono što je bitno, a ne koliko ili šta posjeduje. Razumem. Hajde za kraj samo da mi kažete, kakva je po vama budućnost morala? Da li će se te kategorije još sećati neke generacije koje dolaze za nama? Hoće li ona biti važna? Pa uprkos svim nastojima da se te univerzalne moralne norme ismeju i relativizuju, ja smatram da će moralne norme tokom celog postojanja naše ljudske vrste biti u modi i popularne. Uvijek će ljubav, dobrota, poštovanje, hrabrost i čestitost biti na ceni. Najlepše hvala na ovom razgovoru, srdečno vas pozdravljam. Evo nas ponovo u studiju. Da završimo, još malo je ostalo vremena do kraja emisije. Čini mi se da to nismo pomenuli tokom razgovora, Aleksandre.
a to je da moral nije baš univerzalna kategorija, ili jeste? Pa on je, ako ćemo iskreno, relativna kategorija, zapravo šta je moralno. Imate onu priču da recimo čovjek želi da se sakrije kod vas jer neko juri da ga ubije, a onda taj neko dođe kod vas i onda kaže, a gde je taj čovjek, a šta ćete sad vi da radite, da slažete, a nije moralno lagati, jel tako piše u zapovestima da nije, jel tako, ali je, da kažem, to u skladu sa, kako kažem, sa dobrom namerom. Malo prije profesor pričao obrazovanje i moral. Naš narod kaže obrazovanje je onaj koji ima obraza. Tako da u suštini nekako mi ćemo uvijek kao ljudi o ljudima suditi i tretirati ih onako kako oni pre svega tretiraju ljude. Dakle, odnos prema čovjeku je univerzalna kategorija koja će opstati u svim vremenima i definitivno i najvažnija i najnormalnija i najpotrebnija, da prosto ako vi imate zdrav odnos prema čovjeku, prema živom čovjeku koji je slika Boga i vaš bližnji, vi ćete imati normalan odnos i sa resursima i sa novcem i bez novca i sa vlašću koja vam je data i sa, da kažem, mogućnostima. Dakle, čovjek na prvom mjestu. Dakle, moj bližnji, moj brat, čovjek koga treba da razumem, da volim, pogotovo čovjek pored sebe. Mi danas imamo drugi problem da udaljili smo se od onih najbližih u porodici. Ljudi sede pored mobilnih telefona, daleko su jedni od drugih. Moramo da se približimo. Moral će opstati, moral da opstane, jer zahvaljujući moralu opstaje porodica. Sve dok je porodica, bit će i nas, bit će ljudi. Ali se čini da je danas sve upereno protiv porodice. Sve je upereno, dakle to jeste, vodi se jedan ozbiljan rat prema tome. Međutim, ja iz svojih prebeđenja sam siguran da će porodica i Božje promisla će pobediti kroz sve te bitke i svo to vreme. E sad, Bože moj, neko će svedočiti o tome da li je to tako ili nije. Ja verujem da će to biti tako. Dakle, porodica će pobediti jer zašto? Ne može drugačije da se opstane. Dakle, mi smo ljudi da radimo protiv sebe. To može do negde. Dakle, čovjek može da ide daleko, ali onda kad dođe do ivice, kad shvati da je on posjeko drvo na koje sedi, onda šta njemu to znači? Ali mislim da ljudi teže nekim nemoralnim vrednostima i načinu života, jer u tome traže neko zadovoljstvo. Kao da ti ako budeš moralan i poričan čovjek, sad ti nećeš biti dovoljno srećan, nećeš uživati. A ko ti to kaže? To je tako prikazano da ti misliš da tu nema te neke lepote i da nema tu nekih vrednosti. Sve što ljudi rade, rade da bi se osjetili modernim. A božanske vrednosti su svakda moderne jer Bog je večan i vrednosti su večne, samim tim koje su vezane za njega. Dokle, ako si uzoran, odnosno odgovoran otac, pa dobar suprug, pa dobra supruga, pa ne znam, dobar prijatelj, to su kategorije, ti si aktualan, modern, vrlo onako na svom mjestu poželjen. Čak se može reći da si avangarda. Jeste, apsolutno to. I to je dovoljno, mislim da to je dovoljna motivacija za svakog od nas, ako već želimo da budemo moderni, ajde da stvarno pripadamo kategoriji koja će nadživjeti vreme. I da ti kao čovjek kažeš, ok, to ja se borim za te neke vrednosti koje istorija je dokazala da postoje. I na taj način ćeš ugraditi sebe u ono najmodernije. Sve jasno, potpuno se slažem sa tim što ste rekli. Idemo na link na našoj vezi. Trebalo bi da se nalazi naš Aleksandar Jovanović, da vidimo gde i zbog čega je on u ovom trenutku. Ali sad kada govorimo o moralu u današnje vreme, deluje da je svima već očigledno da je on, nažalost, u velikoj krizi. Ono što je dobro, što je ispravno, što je pravedno, sve više pada, nažalost, u drugi plan. Zašto je to tako? O tome ćemo porazgovarati s Jelenom Stojanović, novinarkom Borbe, hvala na izdvojenom vremenu. Zašto je to tako i da li se nama zapravo čini da je lošije nego što jeste? Da li je zapravo toliko loše? Pa situacija nije zavidna, to svakako. Moral kao takav, kao segment društvenog života i kriza morala koja je na neki način uvek prisutna i postoji i tu je. Nekako se, kada se ona pomene, misli mnogima odlutaju na neka prošla vremena. Kada je recimo sve nekada bilo bolje, drugačije, vrlo često se kaže nekada se znao red. Mislim da je svaki period tog prošlog vremena imao tu krizu morala u društvu, uvijek je bilo tog previranja između dobra i zla i postojali su oni koji su nastali da udahnu neki smisao, isto tako i oni koji su ga vodili ka beznađu. I nekako i neke generacije buduće, za nekih 20, 50 ili 100 godina, kada bismo ovo isto pitali, verovatno bi se oni osvrtali na ovo naše vreme kao vreme visokog morala, a ovo njihovo verovatno bi bio period krize morala.
I da li smo skloni da time što je nemoralno ponašanje do nekle danas postalo uobičajeno, da opravdamo svoje nemoralne postupke i kako se izdići iznad svega toga? Ne da opravdamo, ali kada nastupi ta kriza morala, vrlo često se ljudi prilagođavaju toj situaciji u smislu, to je onaj rezult šta ja tu mogu i pomire se sa tim. Mislim da upravo to mirenje sa stvarnošću nije dobro i da svakako bi trebalo ići ka tome i praviti makar i neke male iskorake u pravcu dostojanstvenijeg i civilizovanijeg života, jer vremena će uvek biti teško, uvek je teško vreme, uvek je kriza morala, ali isto tako je uvek ima i prilike da postanemo i što je važnije ostanemo pre svega ljudi. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i na ovom uključenju što ste izdvojili vreme za naše gledaoce. Negujte prave moralne vrednosti, između ostalog i zbog toga što su svakako danas manje prisutne. Alisa. Najlepše hvala. Dobro, čuli smo zaista interesantno razmišljenje. Aleksandre, evo na kraju situacije u kojoj se setih i moralnih dilema. Nekako je čovek sklon tome da ima moralne dileme kada je u situaciji da hoće da učini nešto što njemu lično prija, a onda se sve u njegovom životu kosi sa tim okolnostima. Kako osuditi čoveka koji dozvoli da ga da negde zaboravi na moral i da udovolji sam sebi? Pa ne osuđivati ga. Uh-huh. Sad, šta to praktično znači? Ne osuđivati nikog, zato što ima jedan duhovni zakon po kome ako suđujemo drugi, vrlo brzo se to isto desi nama, tako da to ne preporučuje nikome. A sa druge strane, treba razumeti, dakle, čovjek ako greši, on greši zbog svojih slabosti. Ne zato što, dakle, da je slab i da mu je potrebna pomoć. Dakle, nisu ljudi u crkvi idealni prototipi morala. Mi smo u crkvi zato što smo bolesni, treba nam lekar. I mi smo samo svesni svojih nedostataka, pa idemo, tražimo leka, jel tako? Ima jedna teza moja koja ovako, a i nije moja, mislite bi bilo iskreno, ne čini drugim ono što ne bi htio da čine tebi. Ili čini drugim ono što bi hteo da čovjek radi tebi, jel tako? Dakle, ako dođeš u tu neku dilemu da prosto da li povrediti čovjeka ili ne, pitaj sebe kako bi se ti osjećao da tebe neko povredi. A se čini da danas niko ne postavlja to pitanje? Po tome jeste problem. Mm-hmm. Zašto ga ne postavljamo? Zašto? Jer, pa u stvari, ali evo i odgovor. Zašto? Zato što zaboravljamo da to što radimo drugima može da se ponovi nama. Mislim, čovjek nema tu informaciju. I treba čovjek da se upozna sa sobom. Dakle, da vidi zašto on to želi, nešto. Šta ga sprečava? Ko tebe tera da ti budeš u nekoj pogrešnoj vezi po kojoj bi trebalo da, ne znam, varaš. Dakle, ti imaš slobodu da razmišljaš. Ne mora to tako. Dakle, ti razmišlja, imaš slobodu razmišljanja, imaš dar kreativnosti da sabereš 2 i 2, da vidiš kako je tvoja lična matematika tu i na osnovu toga, dakle, ne treba žuriti. Mi previše žurimo. Kada će nešto nam pobjegnu? Ono neće ništa ti pobjegnu jer polako razmisli pa vidi. Budi iskren prema sebi, dakle, da čovjek pre svega bude iskren prema sebi. I ako je iskren prema sebi, onda će izbeći stvari da prosto stvari radi protiv sebe. I kad radimo protiv drugih, da. Mi radimo zapravo protiv sebe. To je. Dobro, za sam kraj moral u budućnosti, kako ga vidite? Opstaje, definitivno. Opstaje? Moral je nepolazna kategorija. Ne, ne. Šanse može. Iskušenja će biti uvek. Dakle, mi živimo u palom svetu. Dakle, sa tendencijom da se zanesemo i da padnemo. Međutim, moral je ono što drži, to je odnos prema ljudima. Dokle god poštujemo ljude, i onda ćemo živjeti. Ali čini se da, eto, i toga sam se setila, istorija nas uči da kada jedno društvo dođe do svoje krajnje dekadencije, moral onda nestaje. I do svog pada, a onda nakon toga dođe duboko moralno društvo, je li tako? Tako, tako. Pa, znate kako, Biblija ima jedna rečenica gde kaže Bog može podići svoju decu i od kamenja. A to praktično znači, ukoliko mi ne znamo da cenimo život i ne znamo da cenimo svet koji imamo, nama niko ne garantuje da ovaj svet mora da se navikne na nas, da nas trpi takve kakve jesmo. U tom nekom smislu mi smo pozvani da se usavršavamo, ali treba pogledati na lepotu morala, ne treba bežati od morala, nego treba da vidimo zašto je on lep, da istražimo te vrednosti, gde je lepota u tome biti dobar roditelj, suprug, devojka, momak, šta je to lepo? Eto, to je neki zadatak za naše gledalce. Čini se da odgovor na to svi znamo, samo treba da se prisetimo, je li tako? Tako je, i da ga potražimo i eto. Sve razumela. Najlepše hvala što ste bili gost večeras. Hvala i vama, poštovani gledalci. Nadam se da je bilo zanimljivo sve ovo što smo pričali do sada. Čuvajte se.
Vraćamo se, hteli ne hteli, na priču o koroni. Moj savjet vam je da ne slušate one koji studiraju medicinu na YouTube-u i one koji su Facebook akademici. Nosite masku. Vidimo se.